Hajde da se trkamo sa njim. Ajde, rekao je Persi. Persi je tutnjao, vagoni su vrištali i ljuljali se. Sredit ćemo ga, rekao je vozač. Ispred njih je bio Harold, trka je i dalje trajala. Napred, Persi, vikao je, dobijamo ga. Persiju nikad ranije nije bilo dozvoljeno da juri. Sad se provodio kao nikad u životu. Brzo, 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 dahtao je vagonima. Nećemo, gunđali su, ali to nije ni bilo važno. Persi je leteo šinama, a Harold je bio visoko i pratio ga. Ložač se nije zaustavljao. Bravo, Persi, vikao je vozač, dobijamo ga. Prešli smo ga. Bravo, bravo! Udaljeni znak ih je upozoravao da je u blizini lučko pristanište. Pip, pip, pip! Kočnice, molim! Vozač je pažljivo smanjio brzinu voza. Glavnim putem su stigli do pristaništa. O, Bože, gunđao je Persi, siguran sam da smo izgubili. Ložač se popeo na krov. Pobedili smo, vikao je. Harold i dalje leti, traži mesto za spuštanje. Slušajte, momci, rekao je ložač, evo pesme za Persija. Harold reče Persiju, užasno si spor. Železnica stara je i beskorisna skroz, al Persi sa vagonima rekord napravi, helikopter u toj našoj igri bitku izgubi. Persiju se pesma dopala. O, hvala vam, rekao je. Poslednja rečenica mu se najviše dopala. Bio je veoma zadovoljna lokomotiva.